Gde si srećo moja? Šta radiš? Samo kako si? Jesi došla tebi, srećo? Treći te moja. Pa vi, jesi tu, pričaš i srećo tapkajte. Ljubavi, jesi dobro, srećo, kako si? Savo, halo, čuješ li me? Jesi tu? Savo, pričaš, ljubavi. Savo. Zakočio sam mi, srećo, nešto si mi se zaledio. Ljubavi, jesi dobro? Jesi, jutro. Kad ćemo da vežbamo? Milenko, što da vežbamo? Ti ja, kad ćemo? Ne znam, Ademoviću, brate, hvala ti, Milenko, hvala. Mira, ljudi, hvala svima. Nestalo mi je bilo ljudi interneta, izbaci me. Sad laže, evo dođe, Bog. Ljudi, evo, laže, nije teo sad sa mnom da razgovara. Sad će da mi traži... Prijatelj. Ljudi, bilo mi je nestalo interneta, malo prije, izbacimo me mate. Joj, presto ruža za speed, kod tebe uvek, gled sad ovo, znači 27 ruža, tačno sam znala, jebote. Nek pređu svi da mi pošalju po ružu. Marko Nožić, gdje si, brate? Svi da pređu da mi pošalju dobro. Po ružu, Savo, svi. Ogi, neko za dobro Ata Skinči, kompletna, znači, samo će promaja moći da ulazi. Ademoviću, hvala Neven, ti. Hvala ljudima, Krmiću. Maksim stigo, gledaj Maksima. Ne znam šta je ovo, svaki put kad idem s tobom ne mogu 100 poena da pređem. E, moj Savo. Dobro je, dobro je, Lazicu. Hvala ti, dobar kum. Milane, hvala, Mira, kako hvala ljudima. Srećo, kako si? Dobro, dobro, kakva je to ptica je tetovirana, šta je to? Nije to ptica, to su slova samo. Ha? To su slova. Samo Janko. Darko, Ademoviću, brate, šta radiš? Hvala, zapratila sam te. Ljubim ti dušu. Ajmo, ljubim ti tako. Hvala Stjepo za rudu. Milenko, krstiću, hvala ti. Hvala puno, Stefane. Ogi, hvala, brate. Hvala, Milanče. Hvala puno. Ljudi, hvala svima. Jo, gledaj šta mi rade, ljudi. Državu. Idemo, idemo, jako, rota. Ljudi, zapratite mi rotu. Ljudi, ovo pred kraj. Samo jako, Mratoviću. Joj, snajpovo bi ovde sve bi rešio. Ajme, ljudi, tapkajte svi. Samo kad krenu, pišemo teretan, nismo dogovorili. Samo. Mira, ha? Kad krećemo teretan, samo. Edini, Mehmedoviću. Savkila. Jel to pušiš, Savo? Krstić Milenko, hvala, brate. Pušim, bola nogi, vidiš, nisam sa svojima. Nemoj, ne valja ti to, Savo. Moraš da počneš da treniraš, Savo, ne valja za pluća. Šemsa, Rota, Mira, zapratim Rotu, svi ljubi vas, brate. Marko, Krstiću. Ljudi, snajp. Sad će snajp. Šta su razla sa sebe, deblje tuste nego ramena? Šta? Muki. Hajru. Aj tako. Ljudi, hvala svima. Šemsa, hvala. Jel, Boki, Jesse, legenda. Ljudi, tapkajte svi. E, jel, kad te nisam bio dugo, brate, ošlo sam i ja pod. Hvala puno. Šta ima još? Dosadno, Savo, šta imam kod tebe? Svega. Šta je to, Savo? Jesi bio u šumi danas, ja sam tela da idem. Evo duha!
Kaže, Nisam ustao, ti sa vas da vam pada. Snajp! Snajp! Gle sad. Šalim se. Nema ko da snajpa ovom. E, čao. Ćao, Sakila, vidimo se, čuz. Ajde. Čujem, kura. Šta ima? Ništa, evo, kradem Bogu dane. Podakle se. Legenda jedna je. Joj, meš, e. Hajde, uderi me, ej, ajde, uderi me. Odakle si, ljudina? A, Florida. Inače sam iz Bosne, a u Floridi trenutno živim. Odakle iz Bosne? Da, da, ej, ajmo, ej, a? Iz Olbora, šta si rekao? Odakle iz Bosne? Kladuša, buraz, krajina dole. Ne, kasi. Te ja kako znao. Pozdrav, ej, za svu Savinu ekipu tamo. Šta ima u Americi? Ništa, evo, bruje, neka asperina. Malo siri na polju. Koliko je sati, jel to dan kod vas tamo? Predveć, evo, 7 sati na večer, bora. A? Koliko je tamo kod vas? U 1 sat posle ponoći. Oho, sinu Boga. Vi tamo nikad ne spavate, po čitavu koje mjesto. Todorovo, e, Todorovo, Kladuša. Todorovo živi, prize. Nisam bio nikad tamo. Odi tamo, prelijepo. Prelijepo. Ti si tamo iz Srebrenice, ne, dakle si ti? Ja. Sinu Boga. Ino Boga. Ej, ajmo da uzmemo Savu, ljudi, sada, ej. Ovo s novima. Ljudi, Deniso, hvala ti. Posle ove idemo na spavanje. 1 sat. Cane gradnja, Jesse. Ajmo, ljudi, ej. Ajmo, ej, da podaremo Savu prije spavanja. Snežana, gdje budeš ti, Snežana? Kako posao ima posla, drva toga, radi se, a? Za budale uvijek posla ima. Pravo si, brate, pravo si. I ja uvijek nešto radim, čeprkam. Uvijek. To od kada? Neko su, ljudi, ajmo da bomo Savu, Savo je mala riba za naš, šta je on? E, nek si mi došao u like, kraj, svaka čas. Dobar si mi, čakaj, skroz. Ja, dobar. Pa još to. Neko se, hvala. Sanjine, Jesse. Ajmo. Ajmo, zaza. Evo malo svima tamo, ajde, ovaj čovjek što pa kaže. Parjel se motorki, on je tamo, bude. Ja popravljam, ja sam mehančar inače, onaj, popravljam svašta nešto. A, mehančari brave radim, onaj, ja, otvoram brave, pravim ključeve za auto, za kuće. Ne bi kao. Pa ima li posla tamo? Ima, koliko Bog hoće vam. Pogotovo vikend, ovi gube ključeve od auta, od stanova. Aka, pozdrav, brate. Napiju se čemu drugiriju, što ja znam što rade. Gdje ovdje odem, otvorim vrata, ili auto, nađem, ona napravim ključeve, tamo vam, dam im pušima, ono, dam im cijenu, dobro, i to je to. Ima, radi se. Koje zgodište? 87. bora, star konj, magarac, stari. Čuj to! Osjećam se, bre. Kad prođeš 30 godina, nije to više. Ne, ja tu. O, čao ti, gospi. Ajde, bo ljudi, šta je ovo? Malo bježi ona. Znači, ugrijalo je da valja. Onako danas je bilo baš pulije. A ovdje inače. Jesi oženio? A? Jesi oženjen? O nisam, hvala dragom Bogu, bio je rastao se, mašamo. Nije to za mene, čovjek.
Što? Joj, što? Ima razloga. Stalno, ništa ne paše, ovo, ono. Sanjini. Uvijek nešto. Hajte ljudi, bo onda uzem ovoga čovjeka ovdje. Što si ti ražni? Imaš tamo stalno neki riba, tražiš sebi. Ima žena koliko hoćeš. Što ne uzmeš sebi jedno, što se ne znam. Pa ima, što... dobro. Ja sva... Babin sine, ej, ljudi, zaprite svi ovaj...